estoy. Usted sí es. Ajde, deco, ustajte. Vreme za školu. Jel me čujete? Zdravo. Davide, ajde, ustaj, sine. Lepo sam govorio da se sinoć ne gleda film do ponoći. Zdravo, sine. A da niko ne sluša. Bar da je neki film, zaspao sam na pol. Ko će šta da doručkuje? Pa šta se danas događa? Izludeću od ove tišine. Ima li neko posebnu želju za doručkom? A može li neko konačno da mi objasni u čemu je problem? Ne vredi, ti to nećeš razumeti. A šta je ja to, moleću lepo, neću razumeti? Tužni si. Tužni, a što? Mogu li znati? Lupo pitaj. Bude ljubazna pa mi na glupo pitanje daj pametan odgovor. Šta sam to ja danas zgrešio? Mleko nije iskipilo, tos nije izgoreo. Na vreme sam buter izvadio iz frižidera da odmekne. Tužni smo zato što je Saša otišao. Deco, Ana je otišla i odvela Sašu. Ona na to ima pravo, zar ne? Ti si najobičnije drvo. Bukovo. Molim? Pa čekajte, deco, vi znate koliko ja brinem za Sašu. Saša je mali, njemu je potrebna majka. Evo, obećam, idem u nedlju da ga posetim. A do nedelje? Pa mogu da dođu kod nas. Ako nastavimo diskusiju, zakasnit ćete u školu. A gdje je David? Prijatelj. Davide! Idi ga probudi, idi ga probudi i obuci. Danas imam važan sastanak. Zakasnit ću na posao. To meni nešto ulete u ruke. Ja bih da prođe, mladiću. Stvarno nema smisla. Ko će da spreči ove balavce da nas maltretiraju? Opa! Je se to neko buni ili se meni učinilo, a? Učinilo ti se, učinilo ti se. Stvarno vam se učinilo. Učinilo mi se. Učinilo mi se, a? Hoćeš da kažeš da sam ja za Lodoru, jeli? A? Ostavite tog gospodina na miru. Nešto si rekla? Rekla sam da ga ostavite na miru i da se smirite. Ona to meni. Ona to meni. Gospod, ima malo predugačak jezik. Mogle bi malo makaze da radiš. Hajde, dječaci, sedite tu i smirite se. Još jedan glas iz naroda. Javlja se kad ga niko ne vidi. A posle... Nisam ja majke, nisam. Majke? S tomu ću ja poslije da razgovaram. Idem da vidim prvo šta hoće ova gospođa sa dugim jezikom. Majstre, zaustavi! Kolega, vodi! Hajde! Vozi! Vozi! Baš vam hvala. Hvala vama što ste me zaštitili. Ja volim decu, ali ne volim kad preteruju. Radili ste to zaista vešto. Vas to nije bilo... Tako bismo... To je rutinska stvar. Bilo mi je zadovoljstvo, ja... I mene. Ovdje izlazim. Silazim
E pa sad moramo da se rastanemo. Ja idem u onom pravcu tamo. I ja baš idem u tom pravcu. Pa dobro, možemo zajedno do semafora. Vrlo rado ako vam ne smeta. Ma ne. Ja ću ovamo. I ja. Beograd, znate, više nije tako siguran grad kao što je nekad bio. Pa ljudi su nervozni, imaju problema. Ma sve ja to razumem, ali građanin mora biti zaštićen na svako mesto. Oprostite, šta ste vi po profesiji? Ja sam profesor. Šteta što niste policajac. Šteta. Znate, da je više tako odvažnih i hrabrih ljudi kao što ste vi, bilo bi manje problema sa huliganima. Ja skrećem tamo. Verovali vi ili ne, i ja. Pa sad, verovali vi ili ne, možda je bolje da vam dam odmah broj telefona, da vas ne maltretiram, da idete u onom pravcu koji vam uopšte ne odgovara. Ja zaista idem u tom pravcu. U svakom slučaju, ovde se definitivno rastajem. Još jedno mnogo hvala. I s Bogom. Doviđenja. Dobar dan se, šefe. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite što kasnim. Ne mari, koleginice. Ne mari, izvolite. Kolege, da vam predstavim novog načelnika odeljenja. Dobar dan svima i još jednom izvinite zbog kašnjenja. Sedite. Hvala, hvala. Moram da vas upozorim da to nije moj običaj, to je osobina koju najmanje cenim. Mene su u ovu stanicu uputili da zavedem red, da sprečim haos koji je počeo da vlada najpre u ovoj stanici, a zatim na ulicama ovog grada. Hoću da naši građani mogu mirno da se voze autobusom, da ih ne maltretiraju huligani. Hoću da naše građanke mogu mirno da hodaju ulicama, da ih ne prate razni manijaci. To može samo meni da se desi. Što baš si ispao dasak? Prvo si šeficu lepo odbranio od huligana, pa si onda dopratio do kancelarije. To nije u redu. Šta nije u redu? Žena pa načelnik odelenja. Ja mislim da je to za tebe super. Ozbiljno, ona će razumeti sve tvoje probleme. Razumeće te ko žena ženu. Izvini, htio sam da kažem ko žena čoveka. Baš sada napravim takvu glupost. U trenutku kad se sprema nova reorganizacija. Dobro je da si stigao. Zdravo, deco. Šta se dogodilo? David je progutao flomaster. Flomaster? Dobro, nije baš ceo flomaster, samo srce. To je ono gdje je boja. Pa on je sav pocrveneo. Crven je zato što sam ga išamarala. A flomaster je inače plav. Zini. Zini! Gospodine Simiću, na snimku se sve lepo vidi. Jedan deo se rastvorio, a jedan je ostao u stomaku. Na sreću, to nije otrov. E, sada treba da obratite pažnju i da kontrolišete da izbaci ovaj deo koji je ostao u stomaku. Kad izbaci ovaj mali plastični deo, bit će sve vredno. Hvala, doktore, pripazit ću. Ostanite jedan minut. A gde je majka? To je duga priča sa tužnim krajem. Tako sam i mislio. Imate li vi momentalno nekih problema na poslu? Imam. A sa ženom? Zašto me to pitate? Nisam ja progutao flomaster, nego moj sin. Gospodine Simić, ponih je verovatno gutat zbog vas. Sine, bio je super film, a? Hoće li ti pričam, pričam? Ti čitam knjigu, a? A da nisi nešto zabrljio u školu?
Šta je s tobom, čoveče? Dobar dan. Izvinite. Dobar dan, sedite, Simiću. Hvala. Ja sam ovaj sastanak zakazala u 8:00. Koliko je sada sati? 8:15. Imam jedan problem, porodični. Da se razumemo. Kad se radi o odnosu prema službi, nema porodice, nema dece, nema nikakvih važnijih obaveza od ovih ovde. Simiću, ja sam pogledala vaš dosije. To su lepi usponi i lepi padovi. Da mi život ne bude monoton. Živim sam sa decom. A mislim da vi kao žena možete da me razumete. Tu su zarazne bolesti, dečije ekskurzije, pismeni zadaci, ljubavni problemi, sve to moram sam da rešavam. Da, za te stvari ste stručnjak. To sam već čula. Kažu da ste pravi profesor. Ja već nekoliko puta pokušavam da vam objasnim, ali vi... Mene vaše objašnjenje uopšte ne interesuju. Ja sam zbog svoje karijere žrtvovala sve. Porodicu, decu, prijatelje, sve. A zašto? Da bih bila uspešna na svom radnom mestu. I nikome neće sprečiti u tome. 14 godina nisam bila na godišnjem odmoru. Ne znam šta su zimovanja, ne znam šta su letovanja, ne znam šta su noćni izlasci. Ovo je vreme konkurencije. Vreme bez milosti. To morate da shvatite svi. Ne samo Simić. Da počnemo sastanak. Ajde, Davide, molim te, jedi, vidi sandvič, vidi više, što nećeš, molim. Aj, samo malo, samo grizi. E, gde mi je druga minđuša? Koja? Ova. Nemam pojma. Sonja, jesi mi ti dirala stvari? Nisam, časno reči. Davide? Zoviš Boška, brzo. Molim vas, moramo precizno da se dogovorimo. Molim. Ništa ne razumem. Kolega Simić, ovo je za vas. Kolege, dogovorili smo se da se specijal ne koristi za privatne razgovore. Da. Kad? Šta je bilo? Sin mi je progutao minđušu. Vašu minđušu? Ma ne, moju ćerkinu. Moram da žurim. Moram da žurim kod lekara. Kolega Simiću, ovo je ozbiljan sastanak. Mi reorganizujemo odeljenje. Izvinite, šta da radim? Očigledno je da na vas ne mogu da računam u ovim teškim vremenima. Miđuša je oblik u bisera, pa će je brzo izbaciti. Samo nešto mi nije jasno. Jer vi dovoljno hranite tu decu. Jer nije uobičajeno da dete u njegovim godinama guta sve što mu dođe pod ruku. Evo da ću uput za psihijatra. Da vodim dete kod psihijatra? Uput nije za dete, nego za vas. Ja zaista nemam reči. Jel, crna Natalija, potrebno je dete što pre odvesti psihologu. Ne, pa stvarno, Boško, s tobom izvesno nešto nije u redu. Čim su oni tebe otpustili sa mesta načelnika odeljenja, pa je to? Jel ti shvataš da dete protestuje? A meni je jasno protiv čega dete protestuje. Hajde objasniti mi, pošto sve znate, protiv čega to dete protestuje? Pa protiv tvog postupanja sa njim. Naravno. Ti se ponašaš prema njemu kao da je malo dete, a on sebe smatra odraslom osobom. Boško, mislim da bi najbolje bilo da odvedeš dete kod nekog školskog psihologa. Ne, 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 još bolje. Da odete zajedno kod nekog dobrog psihologa. Možda je problem u detetu, možda i u tebi, Boško. Tačno, Vera je u pravu. I još sutra ću te zakazati kod doktora Mešterovića. Možda bi trebalo svi zajedno da odemo kod psihologa. Molim. Boško, ti imaš problema na poslu, zar ne? Ništa ozbiljno. Ako nekoga smene sa rukovodećeg mesta, to je vrlo ozbiljno. Dete to osjeća. I uopšte, Boško, ti se vrlo čudno ponašaš u poslednje vreme. Ne, ja znam u čemu je problem. Boško, tebe je pogodilo što ti je žena došla za šefa. Ne, on to ne može da podnese. Ne može da podnese. Ne može da podnese. Ne može da podnese. Ne može da podnese.
Tako ješte. To je nesvesno, Boško. To radi u tebi. A deca to vrlo dobro osjećaju. U mojoj firmi od 6000 radnika, od kad sam ja postala šef, svi muškarci su frustrirani. Ja frustriran? Ja nisam frustriran. Jesi, jesi. Samo nećeš da priznaš. Ama ljudi... Ama čoveče, mi smo žene! Žene, razumi! Eto, to je ta tvoja podsvesna. Dobro, žene, dobro. Kada sve ovako pogledam, ja sebi delujem prilično normalno. Hvala ti, brazere, što si me dovezio. Slušajte, ti kažem, ovo je mirna pijaca. Mislim, ja to znam, radio sam tu. Nema tu ničeg, brazere. Malo džeparenja, poneki švercer, deviza, poneka ženska. Njih se čuvaj. Tu možeš za malu lovu da zakrčiš veliku zarazu. A kad se upoznaš sa seljacima, sve ćeš da dobiješ u pola cene. Kako mi je sad plata, to će mi biti značajna veza. Aj sad idu. Bravo. E, Boško, ako ti nešto zatreba, znaš kako... Ma ne brini, rekao sam ti zdravo. Pozdravi tvoje. Zdravo, Smilje. Otko ti ovde, na pijaci, a? Ovo mi je novo radno mesto. Kako? Šta se desilo, Crni Boško? Daj. Ćemo negde na kafu. Ajmo. Ajmo. Neverovatno. Sve što dohvati, sve to guta. Minđuše, prsten, sat, ko noj. Kako guta? Tako lepo. Čak sam sitne stvari počeo da sklanjam od njega. Prestao sam žiletima da se brijem. Bojim se da ne počne i njih da gutu. Crni Boško, jel on nešto kaže? Ništa. Samo ćuti i guta. Bože me sačuvaj. Teško ti je danas s decom. Neko se drogira, neko krade. A ovaj moj sve guta. Ti znaš, Smilja, da sam sa svojim decom preležao sve zarazne bolesti. Veliki kašalj, sve vrste boginja i oči. Crveni vetar, šarlak. Dva put sam preležao za uške. E, Boško, to može da bude opasno za muškarca. Do sad nisam primijetio posljedice. Jaoj. U sve se dečije bolesti razume. Ali o dečijoj psihologiji pojma nema. Sve sam pokušavao, razgovarao, pretio, vikao, ali ne vredi. Ne vredi? Baš ne vredi. Marka, dolar, šilin, švajcarac, funta, sve imamo. Evo, divize, divize. Izmini, Smilje. Riđi, šta ti tu radiš? Ništa. Meni si našao da prodaješ devize. Hoćeš da te vozim u stanicu? Nisam video da si ti, majko. Slušaj, daću ti devize po kursu od juče.
Ako te još jedno vidim da preprodaješ devize, strpaću tu čorku. A sad se vrati kući svoje ženi i deci. Ajde. Razveo sam se. Šta kažeš? A ja umalo glavu da izgubim zbog tebe, a ti se razvodiš. Priznala mi da je samo jedno dete moje od ona troje. A šta bi ti htjela da su sva tvoja? Deca su deca. To bi joj oprostio nego braća. Šta braća? Terala me da orem, da žanjam, da okopavam neke vinograde. Ma nije to za mene, stvarno. To nije za tebe, a da prodeš devize, to jeste. Ja bih ga morao izdržavam troje dece, izvinite, gospodine. Ajde, briši, briši, da te više nisam video. Imamo informaciju da će kroz Beograd proći velika količina oružja ovih dana. Ne znamo ko će to da učini, ne znamo kako, ne znamo kada, ne znamo ko će učestvovati u operaciji. Znamo da operacija nosi šifrovano ime Kamila i znamo da taj transport moramo zaustaviti i onemogućiti. Neophodan nam je svaki čovjek, uključujući i one sa pijace. Kolega Simiću, imam blagi utisak da vi ponovo nekuda žurite. Ja sam mislila da ćete vi ovaj poziv shvatiti kao neku vrstu lične rehabilitacije. U 10 imam sastanak sa učiteljicom. Molim vas, pomerite taj sastanak za 11. Ne mogu. U 11 imam sastanak sa školskim psihologom. A u 12? Sa direktorom škole. Pretpostavljam da vas izbacuju iz škole. Ma ne, mene, mog sina. Mora biti da krene. Da. Pošto je za vas svaki drugi posao važniji od ovog ovde, dobro razmislite šta radite. Da vam se slučajno ne desi da vas odavde izbace. Definitivno. Je li opet u porodilište? Ne, ne. Ovo puta u školu. A šta ste upisali večernju školu? Ma kakvi večernju školu? Vozi u Davidovu školu. To je blizu moje kuće. Aj, hvala Bogu da ste se opometili, makar što se porodilišta tiče. To je za diskusiju. Da. A vi danas ne radite? Radim, Borazore, radim. Jedva sam iskukao da me pusti. E, šefe, kad već ne radite danas, jer biste li da mi učinite jednu malu uslugu danas posle podne? Slušaj, nema danas, molim. Ima posla preko glave. Ne vredi, mora danas. Dobro, o čemu se radi? Je stvarno? Stvarno. Wow, super, nemate pojma koliko mi znači. Ne, ozbiljno, treba da idem po kevu u banju, a imam neke strance vezana vožnja od Surčina do Interkontinentala i natrag, a sve u paketu sa sutrašnjom vožnjom do Niša. Pa ne bi teo celu stvar da ispustim. Kažem, Kevin mi je nešto bolestljiva, pa mi je svaki dinar ko kuća. Dobro što nisi jutro otišao po nju, dovezao i završio posao. Ajde, vama mogu da kažem. Moja Keva neće ni mrtva sa mnom da sedne u auto. Kaže, samo ona zna koliko ja ništa ne vidim. Evo ovde sve piše. Samo u 4 da se javite kod njih posle podne na recepciji, oni će sve da vam kažu. Dobro, u redu. Evo i ključevi. Rezervoar je pun, da ne brinete ništa. Ako se ja slučajno ne vratim do sutra ujutru, vi preuzmite i Niš. Pa čekaj, brate, kakav Niš? A ceo paket! Pa sutra radim, kakav Niš, čoveče, si ti normalan? Možda ti ja i vratim! Prostite, molim vas što kasnim. A ja sam baš krenula. Baš mi je žao. Znate, moramo ozbiljno da razgovaramo o Davidu. S njim se nešto dešava. Odsutan je, ne prati nastavu. Da, da, shvatam vas. A kakav je kod kuće?
Gospodine Simiću, ja znam za sav vaš trud oko dece, ali mislim da bi majka morala mnogo više da se angažuje. David ima problem i dok ne pronađemo uzrok, on se neće promeniti. A to može da potraje. Da, da. Verite mi, svi se trudimo da otkrijemo u čemu je problem. Šta ga to muči? Ne znam. Ne znam i sam. Pitajte, hoćete da vas povezam? Ovo ste ljubazni. Izvolite. A vi ste taksista? Ja sam mislila... Ma ne, nisam taksista. Pomažem jednom prijatelju, pa sam... A, razumem. Pa vi radite na crno u slobodno vreme. Da zaradite neki dinar, razumelo se. Izvolite, gospođo. Hvala. Uočite problem sa Davidom. Obratite se. Ili ako bilo šta drugo treba. Hoću. Izvinite, molim što sam uzeo dragoceno vreme i hvala na savjetu. Ma nema. Doviđenja, prijatno. Prijatno. Vidikovac 3. Izvinite, gospođo, ovo nije taksi. Izađite napolje. Nije tak, nego šta je? Da nije tramvaj? Ma, izađite, gospođo. Mene si našao! Ću ti vozi dok nisam zvala policiju. Vozi kad ti kažem. Nije, tvara se. Zdravo, Boško! Zdravo, Stevo. Šta je tebe prebacili ovde na aerodrom? Ma ne, ne. Čekam neke prijatelje. Aha. Izvini. Samo da. Ma samo radi posle. Broj 11, broj 11. Alo, broj 11. Prijemu. Žuti taksi, 272, radio taksi. Čekaj bre, Stevo, to je moj auto. Čekaj malo. Kako je tvoj auto? Pa dobro, nije moj. Pomažem jednom ovom prijatelju. Te zgariš u slobodno vreme. Ja sam na zadatku. Ajme. Pa ništa nam nisu javili. Otko znam. Pa, izvini. Ujutru, dođi ovdje, pun rezervar, idemo dalje, možda Niš, ovo pola, a pola kad završi posao, i nema priče,
Ništa nisam vidio, ništa nisam čuo. Zdravo. Tata, tata, došao je Saša, vratio se. Pa nije moguće. Zdravo, Ana. Dobro veče. Pa gde si, lutko moje, pa gde si? Daj ga meni malo, molim. Polako. Dobro, dobro, polako. Dođi, lutko, lutko. Pasi glavu, detetu, pobogu, Boško. Dobro, bre, dobro. Pa mali moj, gde si ti? Pa je nešto oslabio. Ana, jel ti njega hraniš? Ja te molim bez sarkastičnih primedbi. Inače ga pakujem i nosim kod tetke. Nemoj, mama, molim te. Ja, pa nisam teo da budem grub. Iznenadi me tvoj dolazak. Imam predstavu i danas i sutra. A mama ima grip, tako da sam mislila da je bolje da ga donesem ovde da bude malo s decom. Naravno, naravno, nema problema. Ja ću ga čuvam, spavit će sa mnom u sobi. Ovde su mu stvari, mislim da će biti dovoljno za dva dana. Ja sad stvarno moram da pođem, imam predstavu, zakasniću. Zdravo, deco. Ćao, Ana. Izvoli, izvoli. Ti ne spavaš, sine? Ne spavam. Sladak. Sladak je, sladak. Ajde, Davide. Ajde ti u krevet. Ajde, upadi. Eto. Ti i ja moramo da porazgovaramo. O čem? O tebi i tvom ponašanju. Danas sam bio kod tvoje učiteljice. Da. Ona se žali na tebe. Da. Znaš, tata. Bio sam malo tužan zbog Saše, zato što je otišao. Pa znaš, sine, on je mali. Njemu je potrebna majčina nega. Pa znam, ali sam se bojao da više nikad neće doći. Te luda moja glavica, luda moja glavica. Toliko sam se uplašio zbog tebe, znaš? Znam. Dolazi će, stalno će dolaziti. A kad poraste? A kad poraste? Da. Biće stalno s nama. Super, nema boljeg tata od Boška. Ajde se da mi pričaš priču. Pričaš ti priču, ali da mi nešto obećaš. Okej. Okay. Da nećeš više da glumiš Noja. Neću. Časna reč? Časna. Časna reč? Da. I da nećeš da budeš tužan kad ga Ana odvede. Neću ako mi obećaš da će ponovo doći. Obećavam ti da će ponovo doći. Ajde se da nemoj da zabušavaš priča. Priča, tačno. Boško. Zdravo, Minja. Zdravo. Šta ti radiš ovdje? Ja? Da. Imam sastanak s menadžerom. Bacila sam se na pevanje, znaš. Pa sad ugovaram turneju. Turneja? A deca? Iš, pa zašto služe babi i dede i ostala rodbina? Moj Boško. Živo, bivši zete. Džesi. Ne vidje smo se od kad nam uvali onoga trulog zeta. 7 dana nam u kuću nije sastavio. Izvinite, žurim. Čepa, sad je najljepše, gdje ćeš. Nećemo mi tebe ništa. Je li tako, brate Grdo, ja? Tako je, brate Vučina, ništa ako nam priznaš gdje je. Ko? Ova naša, sestra. Pa čuli smo se uda mota s nekim, ko on joj menadžer, ne. Ma pojma nemam. Ali, džesi. Vjeruješ li ti njemu išta, brate Vučina? Kome njemu? Jokija. E vidimo li te još jedan put s onom našom sramotom? Zna se. Ajde. Ili metak u čelo, ili se ženiš pa biraj. Ajde, ljudi. Stani, džesi. Ako je iđe, vidiš da nam javiš, jel važi? Javit ću. Ali da javiš. Javit ću. Dobar dan. Izvolite. Javit će ovaj da nije blesan. Ajde.
Samo ti vozi. Ja kažem kad staneš. Dobro. Šta ti radiš ovde? Pa morala sam se spasim od braća, šta ti? Ajde, vadi me, vadi me! Radiš tu? Proveravam rezervnu gumu. Pusti guma, ide dalje. Amortizer, crko. Čekaj, bre! Spaso si me od braće, hvala ti. Ali posle si me poveo na put oko sveta i tu u gepeku. Nijedna mi brekoska nije čita. Budi srećan što si u jednom komadu. Ajde, čisti se, čisti se. Ja? Pa gde da se čistim, čoveče? Ni znam gde si me doveo, ni gde je put za civilizaciju. Ajde da te moje oči više ne vide. Ajde, bre. Dobro, dobro, snaći ću se ja. Snađi se. Hoću da stopiram do Beograda. Ajde, bre, stopiraj, ženo. Ti, slobodan, može ide. U redu. Ko što kaže, druga polovina, može ide. Ide, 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 ide. Čekam, kaže, mesto isporuka. Da, da. Sedi, jede, krka, pije. Može, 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 može. Može. Thank you.
Jesam li ti rekao da se gubiš? Nini. Ali zovem, ne dođe, izgleda niko ne ide za Beograd, pa ja sam pomislila, ti kad tad moraš da se vratiš. Čekaju te onolika deca. Šta radiš ti ovdje? Tebi se ne tiče. Lezi tu i čuti. Hvala. Može malo grejanja, smrzla sam se. Ne može. I ako progovoriš još jednu reč, smrzavit ćeš se napolju. Jel ti jasno? Nije reč da nisi progovorila. Jel ti jasno? Idemo kući. Ma ne idemo kući. Nego? Da mi nešto uradiš. Šta? Pred motelom je telefon. Evo ti broj telefona, te da tamo ne znaju. Telefoniraj mojima i kaži da je sa mnom sve u redu. Jasno je da nađe kako zna i ume i ovo. I da mu kaže da sam uhvatio Kamilu. Kamilu? Boško uhvatio Kamilu. Karavan je pred motelom. Je li ti jasno? Ajde. Ajde, brže, brže. Znala sam da ćeš u nešto da me uvališ. Tiše, bre, tiše. Jasna ti poručuje da požuriš kući jer je Saša dobio proliv. Proliv? Jesi li mi ti rekla za Jovu? Pa jesam, ali nisam baš najbolje shvatila odgovor. Kaže nešto, ako ne nađe Jovu, zvaće zoološki vrt. Idi tamo i sedi. I čekaj me. Idem da završim jedan posao. Ajde. Smiri
Ubije se. Ćuti. Šta je bilo? Vučina, brate, vidiš li ti isto što i ja? Ja ništa ne vidim. Vozim po sjećanju. A lijepo ti je tata rekao da uzmeš naočare. Jednom ćeš tako da preoreš i autoput. Ja umijem da vozim i žmureći. Mene naočare ne trebaju. Pa što onda ne kočiš kad ti kaže da kočiš? Što da kočim? Nismo izašli na autoput, a? Nismo na autoput, to vidiš i džak. Kakav džak? Džak. I to mrdajući. Daj. Učina, brate, nešto se mrda. Ima nešto živo unutra. Da nije neko živinče? Besna lisica ili tvon, a? Ne znam šta je, ali je veliko. Brate, da ja njega prvo upucam, a? Pa posle da ga vodim iz žaka. Ta ti je dobra. E, palio. Je li još mrda? Izgleda ne više. Kako bi mrdalo kad sam ga pogodio u sred srede. Pogodio ga, brate, nijesi, no si ga promašio najmanje pola metra. No bit će da je umrlo od straha. Opet. Ajde, razvezuj. Što ja, razvezuj ti. A šta ako iskoči odande pa skoči na nas? Možda se samo pritajilo. Hej, a da ja opalim još jedan put, da budemo sigurni, a? Ta ti je pametna. Znaš šta, brate, primijetio sam, do podne si bistav. A ono, baš bistav. A od podne, brate, nekako lucidan. Znaš kako je, umorim se od razmišljanja. Biće. Ajde, okini šta čekaš, ajde. Sad ga neću promašiti, majici. Puj! Nestade mi džebane. Morat ćemo otvarati. Brate, pa ovo nije životinja. Otkud znaš? Pa jesi vidio neka životinju sa cipelama? Ne sjećam se. Da se gica. A vidi zeta. E, zdravo, živo, zete. Otkud ti opet se našao sejo, a? Vučina, brate, šta sam ja ono njemu obećao kako uvatim još jednom sa sejom? Metak. Metak, a gdje? U čelo. U čelo. Daj! Traktor, brate, pali ga! Pali traktor! E pa, drage kolege, moramo da shvatimo da su pogreške deo naše profesije. Evo, uzmimo moj primer. Ja sam zbog jedne rđave procene našeg kolegu Simića htela, kako da kažem, da razapnem na krst, da ga vratim na ulicu, da ga definitivno otpišem kao inspektora. Ali, kolega Simić je uspeo da svojom briljantnom akcijom otkloni sve sumnje i povrati poljuljano poverenje. Naši vrhunski stručnjaci su mesecima pokušavali da uđu u trag Kamili, nisu uspevali zbog toga što nikome nije palo na pamet, da ni sami vozači ne znaju kakav teret nose. Čestitam, kolega Simiću. Zaista. Pa sastanak je završen. Hvala vam. Kolega Simiću, samo trenutak. Htela bih nešto u četiri oka sa vama. Izvolite. Prvo, htela bih još jednom lično da vam čestitam.
Briljantna vam je akcija. Briljantna. Tačno, hvala. Drugo, pravim večeras jedan mali parti za nekoliko izabranih bliskih prijatelja, pa bilo bi mi drago ako biste došli. U 9. Šta je? Slušaj, sve se mogu da pretpostavim, ali da ti, šefica, mu... Prečujem. E, Đurdan, ja došao po taksi. Ma nije moguće, po taksi se došao. E, stvarno, gde su njegova kola? Slušaj, Boško, jel možeš da nomerat? Izvini. Sačekaj. Dođi tamo. Ej, ja prosto ne znam kako da se zahvali majke. Keo je otkinula. Kaže da svi mladi kao treba se ugledaju na vas. Šta je ovo? Grifar! Grifosarka! Ne, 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 ne. Pa šta je bre ovo? Ja sam dao auto, šta je ovo? Sedeljka za rezance! Ajde, ne budi na kraj srca, dođi vam, dođi vam. I smiri se. Ovo je tvoje, pošteno si zaradio, taman da popraviš kola. I vodi računa kome pozajmljaš auto.